Radenko Kovčić je sa Zlatibora i ovde priprema, kako on kaže, srpsku hepokotsku od Vajkada, kad dođe zima, za potpalu bio je luč. Dobar dan, majstore. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Čak sa Zlatibora ovde u srce Šumadije. Da. I kako ide sa lučom? Pa, prodaje se. To je nekad cari su dolazili sa volovima i sa konjima, nagonili su i menjali su za žito. Mi sada dođemo, doteramo malo u auto, ali proda se. Evo vidim, to je u stvari borovina. Da objasnim ovim mladima u stvari kako se dolazi do luča i kako drvo treba da bude za luč. To mora da bude, to je od crnoga bora. Vadi se iz panja kad se oseče bor i onda mora da stoji u zemlji da sazri i onda se vadi ovaj panj iz zemlje i odatle ide luč. Ovo što je cepko koristi se ovako za potpalu, a ono čvornjovito ide za pravljanje katrana. Šta je jeftinije, luč ili ovo sad ovaj hemikalije, hepokotske i tako to? Jeftinije je ovaj hepokotske hemikalije, ali ovo je zdravije, ovo je prirodno. I da je onaj pravi miris? Da, u kući, pravi. Zime. Uz to samo da bude još i malo neka pečenica, malo i šive, i kuvana rakijice, biti sve u redu. Šumadijski čaj, kako kažu ovde. E sad imate još nešto ovde, vezano opet za borovinu, to je katran. Katran, da. To je katran, on se pravi od luča. On je, ovaj, on se upotrebljiva u medicini, zastupljen je za kožne bolesti, za čir, ko ima čir na želucu, znači on je lekovit. A nekada se koristio i za stoku? Za stoku, da, za stoku. Kad se stoka ošapa, ono se mazalo da preraste, ali kad se udari, ovaj, da ne bi mušice napadale, da se ne bi širilo. I još nešto ima ovde isto vrlo važno. To je kleka. Kleka? Da. Ja znam kako je klekovača, probao sam je. A nema više prave klekovače? Ima. Uzmete kleku i stavite u šljivovicu rakiju i dobijete onu pravu nekadašnju klekovaču. I za čaj. I koliko je sad ovo, ovaj, košta ova 80 kašica? Dinara čaša. Samo? Samo 80 dinara. A koliko ovde možda se izvuče klekovače? Ova čaša je dovoljna za 5 litara rakije. Za 5 litara rakije? Da. Svaka čas. Kupit ću, kažu da je to lekovito. Jeste. I još nešto ima za zimu, to je najvažnije. Kaže, šta čuva glavu kad je šubara, međutim, ja mislim da najviše čoveka vunena čarapa da čuva. Da, čizma glavu čuva, šubara je kvari. To je vunena čarapa. Od ovaj ovaca, od pramenki ovaca, nije sintetika, ovo znači na bosu nogu to greje bolje nego ikakvi šporet. I pošto su ove čarape? 400 dinara. 400 dinara? Da. Pa jeftino kao da je od Kineza. Jeftiniji smo od Kineza, jedino što Kinezi ne mogu da proizvode, to su ove punene čarape i luč, a sve ostalo mogu da kopiraju. I da ponovimo, sa Zlatibora ovde u srce Šumadije stigo je luč da zapalimo vatru, stigla kleka da napravimo klekovaču da nam bude toplo, čarape da nam bude toplo, kada nas mnogo od klekovače zaboli stomak, tu je katran da malo zamažimo. Da. Srećan nam posao, domaćine. Hvala lepo.